za? Džavad, ja imam portal, imam radio. Aha, portal Plus Online, preuzima Srbija Sport i tako dalje. Da. 4-5 miliona posete ima. Super, tako da. Dobro ide. Džavad, prvo mi je drago što ste se vratili u Partizan. Hvala. Za mene je veoma značajno jer je dobro da se bivši futboleri vraćaju svoje kući. To je prvo. Drugo, vidim da polako pravite tim. Partizanova škola je poznata, mnogo igrača otišlo, ali vidim i danas ima dosta dobre fudbalera. Pa jeste, ima, pravimo još u polusezoni gde smo stvarno mnogo dobri smo bili, mnogo smo bili jači. Nažalost od te postave sastava nema 4 standa igrača. Jedan je sa prvim timom, dvojica su sa Teleoptikom, a treći naš kapiten Vlalukin, koji inače ovaj povređen, on već 8 utakmica nije odigrao. I dolaskom dovedeni su nekoliko fudbalera iz OFK Beograda. Đerlek. Da, sve redom, ali to sve sada. Kasno je to bilo. I ni bilo vremena, nismo imali toliko vremena da bi se ukomponovali ovaj, igrači koji su došli. Ali sve u svemu, ako bih rekao da nisam zadovoljan, onda bi lagao. Jer gledajući tabelu, onda opet smo na trećem mjestu, što da kažem, ajde, mada ja nisam zavisno onim što je najbitnije. Mogli smo mnogo više da pozivamo, ali splet okolnosti, zbog tih splet okolnosti nismo mogli više. A ono što je najbitnije, zašto sam doveden ja i moj Nikola Filipović, je da mi treba da stvaramo fudbalere za prvi tim. Na tome smo uspeli, petorice su potpisale profesionalne ugovore, nadamo se najbolje. E sad moram da vas pitam, napravili ste odličnu karijeru. Šta je u cijeloj priči sad važnije? Brodarac je, više ništa neću da kažem, osvojio prvo mesto, da. A vi na drugoj strani Partizan pravi igrač. Tako je. Zvezda ne pravi igrač. Tako je. Još uvek, valjda će promeniti politiku. Šta je u svemu najvažnije? Niste prvi, ne idete u Evropu, Brodarac ide u Evropu, a vi pravite igrače koje posle prodajete Evropu. Da, pa cilj razumete kluba. Razumete što hoće? Da, sve sam ja to razumio. Pa cilj kluba je taj da mi pravi igrače i zbog toga sam ja doveden tu. Da bi stvarao igrače, da bi pravio prave futbolere za prvi tim, gde bi, naravno, sutra praktično da kroz igru za prvi tim prodajem, jer opšte je poznato da se prodajem igrače, se izdržao mi u klubu. Na tome, ako bih se osvrnuo, trenutno odlična situacija, kao što sam malo pre rekao, ni petorica su potpisali profesionalne ugovore. S tim što imaju veliku perspektivu, naravno, sve od njih i zavisi, sutra, preko sutra, šta će da bude od njih. Ne treba da se zavaravaju, da ako su potpisali profesionalne ugovore, da su sve postigli. Ja, fudbal je sport u kome treba stalno, svakim danom da se dokazuje. Vaše mišljenje o Radničkom, nekoliko igrača nije bilo. Pa, meni je drago što postoje skoro 40 godina, ja sam došao ovde, nažalost nisam vidio lepu sliku terena. Jedan je bio, jedan jedini, Dragan Nikolić, nažalost, takvog čoveka nije imala Jugoslavija, a ne Pirot ili bilo koji grad ili koja je danas. Da želite na grob da odete? Naravno da hoću, želim, taj čovjek zaslužuje mnogo više nego što je, što smo, pogotovo svi mi koji smo ga poznavali, koji smo znali kakav je on i šta je on doprinao fudbalu, ne samo u Pirotu, nego uopšte u Jugoslaviji i u fabrici 1. maj Pirot. Veliko mi je zadovoljstvo što ću sad sa njegova dva bivša futbolera otići i da odam počast. Da. Jer to je veliko, veliko, veliko ime. Treba se klanjati na tom takvom čoveku, takvom imenom, čoveku koji je mnogo, mnogo što sad dao za futbol. Đevat, hvala vam puno. Molim i drugi put. Želim vam da iz vaše fabrike, da kažem, futbalske, izlaze futboleri. Kad bi bilo ko Dragan, što je radio, što je Dragan, zemlja, tako je. Tako je i, bilo bi mnogo lepo. Neka je sa srećom. Hvala.